կարոտ, Արարատ, փեշերիկ փռել ես հնագույն մի քաղաք, որտեղ սիրել եմ սիրով անաղարտ, հայացքիդ ներքո բարձր ժայռերին հառած խոր վիրապ, որ նվաղ սրտիս կարոտն է անապ, Արարատ, գոնե Բարդենուտ Արագիլի պես բույն ունենայի, չվեի, գայի, սիրտս թափուր է, շուրջս խապուսիկ, իմ լեր Արարատ, մի թող, որ երկս մնա անավարտ։ Наш гост danas, gospođa Anuš Balajan, jermenska pesnikinja, pisac i prevodilac. Gospođa Anuš, dobro dan i dobro nam došlo. Dobro vas našla. I hvala vam što ste za početak okitili našu emisiju o vašom lepom pesmom. Kad ste se prvi put zapravo čuli za Srbiju i kako ste došli ovde? Da. To je ono... Ne bih slagala da kažem da sam... Sem, eto, u udžbenici istorije u sedmom razredu da su postojali Sloveni, samo toliko. Ali pravo upoznanje je počelo 1987. godine, tada su broj srpskih ili jugoslovenskih građevinara dolazili su u Jerevan i bili su tu za... dolazili su u Jerevan povodom izgradnje jedne fabrike robotove tehnike. Ja sam u centru Jerevana 87. godine upoznala predstavnika srpskog naroda, jednog divnog gospodina, inženjera. Između tog divnog gospodina i moje jermenske porodice započelo je jedno prijateljstvo. Tokom kojeg smo bili moja sestra, ja i njen suprug pozvani u goste kod njega u Beograd, tačnije u Žarkovo. To možemo da uzmemo kao početak upoznavanja, mog upoznavanja sa Srbijom i za Srbima i sa Srbima. Kada ste došli, ovih dana se svašta odigrava u vašoj zemlji. Sad, svi mi nekako posmatramo slike Jermenije i tako vidimo da je to jedna jako lepa i interesantna zemlja. Ali kakav je vaš utisak bio kada ste došli u Srbiju? To je, kako ste rekli, 80, krajem 80. 87. upoznali... To je bila još stara Jugoslavija. Jeste. Ja uvek kažem, s obzirom da sam gostovala 89. godine u decembru, uvek kažem da sam ja videla poslednji sjaj, nažalost, te zemlje, konkretno Beograda. Jako mi se dopao Beograd, i čistoća, i najpre gostoprimost te porodice gde smo bili, i uslužnost u javnim mestima, ljubaznost. Naime, taj naš prijatelj, on je svuda gde god bi ulazili, da li je to muzej ili neko drugo mesto, on bi predstavio da su ovo moji jermenski prijatelji, i bez obzira na to, ipak bi bili ljudi, naravno, ljubazni. Ja sam se vratila kući posle tog desetodnevnog boravka u Beogradu sa jakim utiscima. I ostala je to neka želja, mašta, koju sam ostvarivala posle 6 godina. Naime, 1995. godine. Već dugo sam kovala tu nameru, ali ne sama, učinujući veliku bol mojoj porodici, roditeljima i sve, sa mojom drugaricom smo krenule put. Moram da kažem da tada, 95. godine, u avgustu, već se izdešavalo poznata ta tragična dešavanja Oluja. Odmah posle tih dešavanja, krajem poslednje dekade avgusta,
poslednje dekade avgusta smo došli. Kako? To nije bilo jednostavno. Zato što u turističkim agencijama pitamo kako da idemo u Beograd i moram da koristim tu reč, oni kažu to je crna tačka za nas, mi ne znamo kako da idete u Beograd. Onda smo mi došli prvo avionom do Sofije, a onda iz Sofije vozom u Beograd. I eto od 95. godine, neizmenično, samo ovde, dan danas. Kažete mi, bili ste ono najsrećnije vreme, tako se danas kaže, znači još je bio mir, velika zemlja, videli ste što kažete, taj posljednji sjaj i dekadenciju stare Jugoslavije. Kad ste došli, kad ste videli taj ratni Beograd, izbjeglice, pustoš, nešto što, kako vam se delalo, kako vam je da, jako tada teško, delalo? Jako teško, velika je bila tuga. Međutim, nisam se ja razočarala ili, jer ja sam 96. godine išla u kući u goste, pa ponovo se vratila, razumete, mogla sam da ostanem, ali ja sam se vratila ponovo nazad, ali zaista, kad se sećam, evo ispred očiju, to su, ne, nije to bila neka sjajna slika, nekako, ljudi izgubljeni, tu i tamo ta trgovina, ulična trgovina koja nije uopšte bila lepa slika. I ja sam već, da kažem, i slične slike pobegla i došla ovde, jer kod nas već ranije je počelo takve stvari, nestašice razne, ulične prodaje raznih produkta i goriva, svega, i onda ponovo ovde to vidim. To je bila ovako jedna jako teška situacija, ali kad smo već bile tu, nastavile smo da živimo, ali bile smo jako srećne, moram da kažem. Verovatno zato što tamo gde smo dobile, da kažem, kuću gde smo mogle dosta bezbedno da živimo, komšiluk je upoznao nas i tako je zavoleo nas i mi smo ih zavoleli. Čak smo pravile razne šale kako, recimo, neko se zove Jagoda, pa mi nas dve prevodimo, to je gospođa Jelak, onda Krsta je Hačik, Ljubinka, ne znam, Manušak ili sva imena smo, tako nam je to bilo drago, da možemo svako ime da prevedemo na jermenski i imamo ta imena na jermenskom uglavnom. Jerp, Miurin Carcrez bare kamnim Serb, ah, Ararat Jerp jetk bereng, Jerp gerucionic kazatenk neran, vor haji sirte hrčvi anvaran. Կրկնակի թվաց օտարի հարցից հայոց գերուհու անմար կարոտը, սիրտս չմլվեց օտարի լացից, ահ, երբ կհալվի քո գլխի ձույն ձյունը։ Кажете нам, господи Ануш, како сте ви почели да пишете песме? Постоје да сте то још у своји домовини старој? Да. Ја сам била мала, треће дете у породици, i uopšte nisam pohađala u vrtić, suprostavila sam tome i moja majka rado me je čuvala kod kuće, budući da je ona je bila domaćica. I ona se bavila sa mnom i vrlo rano počela da me nauči slova. A onda se sećam kako sedim i za mog dedu pročitam novine i moj deda kaže, moja Ana, pošto i tako mene zovu, će postati profesor. Prve pesme su strofe koje sam, dve sam na primjer pamtila, dakle pišem kad sam imala 7 godina, 8. Jedno vreme kad sam imala 9 godina, sećam se da sam poslala neku pesmu i neku priču u dečji list, gde po meni za onaj moj uzrast urednik je bio dosta strogi. Ja sam se malo razočarala što nije i odmah moja pesma izašla u novinama. Međutim, sam veoma bila dosledna njegovog saveta.
On je rekao da pesnik mora mnogo da čita i svoju okolinu da shvata da pesnički. Intenzivnije sam ponovo počela da pišem kada sam već bila dosta zrela, posle 80-ih, i tada su već i u novinama našle neke moje pesme. A moram da kažem da pravo bavljenje poezijom je ovde u Srbiji. Zašto? Zato što kada sam već bila ovde 95. godine, imala sam sreću da učestvujem u Međunarodnom susretu pisaca i da upoznam mnogo pisce i da sa njima obilazim, da budem u Srbiji u nekoliko gradova, u nekim gradovima. To je širilo naravno poznanstvo i svakodnevni odnos sa poezijom. Uskoro sam postala član udruženja srpskih književnika U otadžbini i rasejanju, a od prošle godine sam član udruženja srpskih književnika, zato sam veoma srećna. 2014. godine izašla je prva moja zbirka pesama Boginjo moja. Ona je dvojezična knjiga. U prevođenju meni je mnogo pomagao moj prijatelj od mojih prvih dana u Srbiji. Čovek, književnik Miloš Anđelić, koji je imao takav očinski odnos prema meni. I on je imao toliko strpljenja, toliko želju da sedne i da sluša svaki moju prevođenu reč i da prepeva sve te pesme. Dakle, one su u ovoj zbirci. Drugu zbirku sam izdala prošle godine, ona se zove Drvo čežnje, druga zbirka pesama. A s obzirom da sam počela aktivno da se bavim prevođenjem, pa sve uglavnom vreme se posvećujem prevođenju. Prevodim sa srpskog na jermenski i sa jermenskog na srpski. U tom drugom delu pomaže mi sada moj veliki prijatelj, pesnik, književnik, muzičar, humanista i svašta još možemo o njemu da kažemo, Luka Joksimović Barbat. Za prevođenje zaista veoma je bitno da neko izvorni jezik dobro prepoznaje i onda prevod će biti srodan, krajnje srodan. Kažite mi, vi se bavite kulturom, da li možete da napravite neki presek, da li postoji, ako postoji, koje su sličnosti u kulturi Srbije i Srba i Jermenije i Jermena? Pre dve godine sam započela da prevodim od jednog mog jermenskog prijatelja, Arsvija Bahčinjana, knjigu. On je napisao o odnosima, kulturno-istorijskim odnosima Jermena i Srba, počinjevo od srednjih vekova do današnjih dana. Znači, u toj knjizi koja je prevođena na srpski i koju je izdala izdavačka kuća Pešić i sinovi, može da se vidi zapravo ti vekovni odnosi Jermena i Srba. Zatim, Luka Joksimović Barbat napisao je jedno poglavlje o današnjim savremenim Jermenima, da kažem, koji se bave kulturom uglavnom. A onda njegovo, to što je on napisao, prevela sam na jermenski. Tako da smo dobili dvojezičnu knjigu. Nadam se, interesantno, ona je već, kažem, izašla i trebalo bi da napravimo promociju. Istorijske sličnosti Jermena i Srba.
ja uvek kažem, nažalost, smo slični. Po tragediji, po tragičnosti. Volela bih da nam se nešto i Srbima i Jermenima, da se nešto desi, da nešto mnogo lepo da se desi, pa u tome da budemo slični. Ako bih pričala o karakteru, o karakterima Srba i Jermena, za čudo, ja sam videla da su Srbi isto gostoljubivi. I vole da upoznaju, vole isto tuđe. Znači, nisu zatvoreni u nekom kalupu i samo svoje. Ako bih još sišla na neke obične odnose, običan život, oduševljava me to što, dobro da kažem, srpska kuhinja, nacionalna kuhinja, ali isto me oduševljava što prave zimnicu. Ja sam do tada, dok nisam ovde živela i upoznala običajima srpskih domaćica i domaćina, ja sam mislila da samo su Jermeni, da kažem, ljudi koji se muče cele godine, uglavnom leti i na jesen, i prave tolike zimnice da sve vreme su zauzeti, okupirani oko skupljanja tih namirnica i onda ovde vidim narod Srbi koji isto prave zimnicu, taj čuveni ajvar koji je najukusnija. Mi isto pravimo ajvar, ali sa drugim načinom, i onda ova srpska je baš... Kako vi pravite ajvar? Mi, jermenski ajvar, glavni sastojak je patlidžan. U tome se razlikuje. Ovako, dosta luka, crnog luka, ono se samelje pa se prži u velikoj količini ulja, onda se dodaje mleveni patlidžan, pečen, najpre pečen na vatri i onda samljeven i pržen, onda ide manja količina paprike, isto pečeno, samljeveno i prženo, i paradajz, na kraju ide i paradajz. Kako vi kažete paradajz, paprika, patlidžan? Da, paradajz na jermenskom je lolik, koristimo i reč pomidor ili pomidor. Patlidžan je sambuk, bibar, pehpeh. A paprika? Pehpeh. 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 Da, dva g. Kažite mi, osim ajvara, a kako ajvar zovete? Havijar. Havijar? Da, nije crni. Da li ima još nekih jela koji su slični? Da, naravno, sarma. Mi Jermeni to zovemo tolma. Zapadni Jermeni zovu dolma. Ona se razlikuje od srpskih sarmi time što se pravi sa svežim kupusom, dok srpska sarma isključivo kiselim kupusom. I dinsta se fil, meso, odnosno u jermenskom se ne dinsta, onako sveže se uvijaju sarmice. Moram da kažem da je srpska sarma isto nešto genijalno, mada je teška hrana. Ne treba preterivati. I sitne, naravno, sitne uvijamo, sitnije nego što srpske. Pravimo i sa vinovom lozom. Te sarmice koje se posle poslužuju sa kiselim mlekom i belim lukom. Rekli ste da su naše dva naroda stradali narodi, narodi koji su puno stradali. U kratkim crtama za naši gledalci, koji su to najveći, kako da kažem, koje su to tačke u kojima su Jermeni najviše stradali? Naše stradanje počinje
od vremena kada su neka plemena se širili po tim teritorijama, došli do Balkana i ovde su tako zastali, nastali. Dok moja zemlja izgubila, naravno, to je već pitanje politike, ona je izgubila taj svoj veći deo sa Araratom, sa planinom Araratom. Ararat je sveta planina za nas i izgubiti Ararata je najbolnija tačka u našem srcu. To što su nekada te zemlje sa nekim raznim mirovnim ugovorima poklonjene tim osvajačkim državama, sada mi i dalje te posledice, suočavamo se sa posledicama. Znate da trenutno dešava se ponovo nemila ratna dešavanja. Pre dva meseca je ona baš odigravala je na našim jermenskim granicama. Trenutno je na Arcahu se dešava ceo taj napad, ta agresija. I ako se sada ne reši na miran način, na pravedan način, onda će opet ostati pitanje, da kažem, otvoreno. To je jermensko pitanje, da kažem, istočno pitanje, gde u istočnom pitanju ulaze i Grci i Srbi i tako, a jermensko pitanje je to naše. Šta hoću da kažem? Evo, možda mogu i sa pesmom da kažem. Cav daravor, artarev mior, gtetevana, telucum gtni, nerum hajcvi, u artarucium hangistu hagag andor parurvi ileran katar. Jete voč, apa aink karana, u lerk darna, u berk mana dareli hokum. Ovo bih mogla da pročitam i na srpskom, da bi povezivali. Vekovni bol će u istinu jednoga dana da se ublaži, ako se nađe rešenje i opraštaj se zamoli. Tada će pravda, blagost, mir i spokoj vrhovima jermenskih gora ovladati. Ako ne, onda bol, kao stena, okamenjena, postaće teret na savesti vekovima. Kažite mi, pre dva meseca, kažete, počele su problemi, odnosno sukobi u vašoj zemlji. Ispričajte nam malo da, eto, kako to ide, kako je krenulo, jer ovde je dosta nejasno ko je koga napao, zašto, ko je kriv i tako dalje. Imamo razni analitičari nam daju oprečne stavove. Da. Kažite mi prema vašem saznanju i naravno ono što vi znate. Pa, ako počinjemo da je, ako gledamo da je Arcah, Arcah taj predmet sukoba, moramo da idemo puno nazad i tako počnemo odande. Znači, Arcah je jedan od pokrajina jermenske, velike Jermenije. Ona je jermenska zemlja, malo je reći istorijska jermenska zemlja. Stanovništvo je tamo većina. Ona je isečeno i dato, poklonjeno. Samim tim je napravljeno zlo i pre još 90-ih godina, kada je počeo raspad SSSR-a,
I tada su, moram da kažem da su Jermeni u mnogome tome prvi. Znate da i u primljenju hrišćanstva kao, oni su u mnogome prvi. Kao što su prvi kao državnu religiju primili hrišćanstvo. Evo i 90-ih posle razglašenih, tog razglašenog, da kažem, perestrojka, koji je naravno, to je bio cilj da se rastura Sovjetski savez, kao što je i ovdje paralelu, ako bih opet paralelu neku uvela, to je ciljno su rasparčali. Ciljno su rasparčali i Jugoslaviju. Znači, problemi onako ostaju zataškani i zato će uvijek da razbuktava kad tad. Tako i Arcah, ali opet moramo da gledamo još malo nazad, još par godina nazad kada su. Jer meni bivaju ubijeni u svojim domovima. Oni su živeli već, oni su živeli porodicama svojim, živeli su u nekim gradovima Azerbejdžana, u Baku, Kirovabad, Sumgait. I po spisku su ubijene te porodice. I tako je pokrenulo sve. Dok su Jermeni, kao što ovdje su 250.000 Srba i srpskih porodica su iseljavali iz Krajine i u Srbiju, tako i iz Azerbejdžana došle jermenske porodice u Jermeniju, pa su se iseljavale i u druge zemlje. Dok Azerbejdžanci koji su živjeli u Jermeniji mirno su sproveđeni, jer ja sam bila svedok, u mojoj zgradi su živjeli porodice Azerbejdžana koji i policajci kao stoje tu zbog nekog reda, ali nema potrebe, ljudi su odlazili jako mirno sa svim svojim predmetima, robom. Čak su se pozdravljali, jel, sa svojim komšijama i ovi kažu njima je žao što oni idu i tako dalje, ali to je to jedna politika nas toliko razdvojila. Onda su se stvorile takozvani fidaji, odrede osoba koje se zovu Azatamartik, znači borac za slobodu, i oni su otišli u Arcah da bi branili taj narod koji je bio pod velikom opasnošću uništavanja. Zatim su dobili neke svojim ratom, ne ratom, dobro borbama, su dobili neke zemlje, neke teritorije i svoje teritorije, i sad to se gleda kao greh ili agresor zato što je svoje, vratio svoje. I onda brane to svoje. Međutim, ne može ta zemlja, da vam kažem, ovdje ja bih radila, na primjer, apelovala na mir. Na nikakav rat ne bih, jer ginu i naši i njihovi. Zašto se širi sva ova beda i rat i ubijanje, zašto? Zar nije dovoljno mesta ispod sunca da svi živimo? I kao što u jednoj pesmi kaže, mi samo cveće da sejemo. Ali nažalost nije posađeno cveće, posađeno je mržnje. Kako počinju sada ovi sukobi na teritoriji Nagornog Karabaha? Pa tako su počeli što u nedjelju probudimo se, da vam kažem lično, ja pošto ne pratim televizor kao predmet u svakoj kući, kao što postoji u mojoj kući, ne postoji, ne želim da ga imam, jednostavno. I onda dok sam ovako prelistavala, da kažem, na Facebooku, i nešto čudno već vidim.
moji srpski prijatelji postavljaju mi pitanja, da li si dobro, da li su tvoji dobro, ja još uvek ne znam, i onda naravno opet može brzo kucati nešto i vidjeti šta se dešava. I to je opet ovako napad sa svom svojom nekom teškom artiljerijom i artiljerijskom i arsenalom, već ne znam čime. Jedna stvar je ovaj put drugčiji, što su Jermeni rešili da daju odgovor. I onda ta stvar se smatra, i ja sam pročitala i vidim raspoloženje, ne ovdje u Srbiji, u raznim drugim mestima, jer se medije tako predstavljaju da su agresiju krenuli Jermeni. Ja bi bila, da vam kažem ovako, možda bila bih srećna kad bi Jermeni krenuli, ali ne, mi smo uvek ti koji se branimo. Kada ste preko Fejsa kontaktirali vaše prijatelje, rodbinu u Jermeni, šta oni kažu, šta vam pričaju? Ne bih smela da mnogo govorim o tome sa njima, tako kao jasno da pitam i tako. Bitno je da se vidim sa njima na tom daljinskom, da vidim njihovo raspoloženje. Naravno, mene zanima da li su svi živi, zdravi, i hvala Bogu, ali svaki dečak, to su dečaci koji ginu, to je neverovatna bol. Toliko imam suosećanje sa njima, mislim, toliko ti roditelji koji su ostali bez. Ali zamislite da postoje i tako hrabri roditelji koji su svesni da su rodili za otadžbinu, nekoga ko će da brani svoju otadžbinu. Ja bih voljela da kažem još jednu stvar. To se zove kultura sećanja. Kad bi opet provodila neku paralelu između Srba i Jermena, mogu da kažem da su Jermeni pamte. U tome se razlikuje. Srbi brzo zaboravljaju šta se desilo, jer su Srbi napačeni, ali tako brzo zaborave. Nije uvek bilo lako sa Jermenima da se bore, da se ne zaboravi taj 1915. godine, to što je urađeno prema jednom narodu, narod koji je samo stvaralac. Nije bilo lako Jermenima, mom narodu, mojim prethodnim generacijama, da se bore za istinu, za pravdu, i da traže da se prizna taj genocid koji je učinila Turska. Nije to bilo lako, i oni su izašli na razne proteste i sve vrijeme se bave time da se priznavaju razne države, razni parlamenti. Ono što bih voljela je da Srbi i Jermeni budu više nego što braća ili, ne znam, prijatelji ili prijateljske zemlje. Nešto više treba da budemo, kao jedan narod, kao jedna pesnica. Mi moramo da se međusobno pomažemo. Dakle, ono što se danas dešava je stari nerešen problem. Arsah je istorijska teritorija Jermenije, a nju je Sovjetski savez poklonio Azerbejdžan, novo stvorenoj državi Azerbejdžan. To kao kad bih ja uzela vaše dvorište i poklonila komšiji. Poklanjanje Arsaha je isto. Lako je kada dođete do mirovnog sporazuma i uzimate. Inače, u svom postojanju Jermenija je bila između najprije Persije i Vizantije, zatim Irana i Turske. Stalno je bila ta, kad bi na njenoj teritoriji bi se
vodile bitke između Vizantije i Persije, pa svaki put sporazumom sa mirovnim sporazumom svaki put svako uzme po malo parčenca sebi, znači malo iz teritorije Jermenije. Tako da to je jako dugačak, dug proces, nepravedan proces u istoriji i, kao što rekoh, ona stalno mora negde da, znate, kad pokipi, zatvorimo u nečemu, ali iz nekud mora da nađe i da iscuri. Mi smo sada svedoci da u vašoj zemlji omladina se listom javlja da brani svoju zemlju, da je čak i predsjednik poslao svoga sina. Jeste, tako je. Da li vi imate neke podatke iz Jermenije, kako se narod osjeća, kako je stanje, kako oni prihvataju ovu situaciju? Da. Ja mislim da narod uopšte nije gubio svoj svoj duh. Ja sam shvatila u takvim nekim kontaktima sa mojima i uopšte prateći dešavanja, prateći vesti po Facebooku, zašto da ne, to nam je sada neka glavna, glavno mesto da pratimo situaciju, da sada je nova parola, evo recimo Hachtelueng, to znači pobedit ćemo, ili Meng Amparteng, mi smo nepobedivi, tako. Ja mislim da istina nije nepobediva. Istina će da pobedi. Zato, kad ti znaš da je istina na tvojoj strani, ti onda i tekako dobiješ tu, jer se boriš za pravdu, za istinu. Makar ne za sebe, opet tvojim sljedećim naraštajima da ostaviš malo rešenije stanje. Jer stvarno kada gledamo nazad i ovo blisku prošlost i sada, stalno se suočavamo tim sukobima. Mi smo narod koji voli samo da zida, da pravi, da piše pesme, muziku, da slika, da peva, da stvara muziku. Mi nismo za oružje, mi nismo za ratno rešenje bilo kakvog sukoba. Kažete mi, ovdje u Srbiji javnost je skoro pa listom stala na stranu Jermenije. Valjda zato što ste slabiji nekako, a po prirodi Srbi vole da... Ne bih rekla da smo slabiji zato, nego je to verovatno ova vekovno prijateljstvo između Srbije ili Srbina i Jermenina, između Srbije i Jermenije. Naše prijateljstvo traje hiljadama godina. Ovde su u 14. veku Jermeni došli sa turskom vojskom, pa su ostali ovde kad su saznali da su vođeni da se bore protiv hrišćanskog naroda. Ovde su došli zidari, građevinari da bi sa Svetim Savom da bi gradili i ovde. Ovde je bilo groblje gde su od 17. veka ima nadgrobne kamnje, kamenje. Ima nadgrobni kamnji, jedan se čuva u Kalemegdanu. Sve o tome je naravno i pisano, tako da ne moram baš toliko precizno ako nešto sam i propustila, a sigurno sam propustila mnogo toga. Ono bitno je to što bih, ja sam zadovoljna kako običan narod reaguje. Verujte, baš me oduševljavaju koliko dobro poznaju i daju mi, podržavaju me
rečima, pesmama, evo i na Facebooku ima jedan divan pesnik koji je čitavu pesmu napisao. Da, ne bih rekla da je to zato što smo slabi. Mislim, ipak bi bili slabi po broju. Ali, to sam mislio, manje da, vas ima jednostavno nekako, a nisam završio prosto, da kažem, a druga strana je da smo zajednički te stradalni narod i nekako naš narod i vidi, precipira istog neprijatelja, da i vas je napala Turska, a da ovaj, vekovima smo se mi zanimali sa Turcima, pa i dan danas imamo određene probleme, tako da verovatno je to ta paralela koja nas u stradanju vezuje. Nastavite, ja se izvinjam što sam sprekinuo. Pa evo, ja bih voljela, iako smo mi ovako geografski 3.500 kilometra daleko, ja bih voljela da budemo jako, jako bliski. U svakom pogledu. Evo, ja lično bih voljela ovdje da bude mnogo većih veza, da dolaze Jermeni ovdje s kulturnim vezama, naravno, da odlaze Srbi tamo. Naravno, trenutno je u celom svetu haos zbog izvesnog problema, ali kad se to isto odlazi, kad bude odlazio od nas, kad se stvarno, ja se nadam da će jednog dana biti stvarno samo mir, gdje treba samo živjeti i stvarati, ništa drugo ne raditi. I radovati se, da se mi radujemo sa vašim uspjesima, vi sa našim i tako. Da budemo kao jedan. Poruka za kraj. Da prestanu ratni sukobi. Da Azerbejdžan bude objektivan. I da prestane da otima ono što njemu ne pripada. Da Turska prestane da huška, da ratuje, da uništi. Zar nema mjesto ispod sunca za sve nas? Zašto profitirati preko rata? Turski i azerbejdžanski narodi moraju da žive opuštenije, jer kad znaš da te nešto stalno optužuju, kako možeš mirno živjeti? Nije lako ni njima. Zaista je jako teško živjeti sa optužbom. Mi kandir im tuna, mi harniš. Mi nur zartenkir togači. Ođahiske raka mi hangcru. Sevanin mi katil džura velacru. Mi hlir armatic mi pokir. Te čest sanelu nor sermer. Aver averak mi ara. Te mi bakan kam čest ženel.